Članice aktiva žena nisu slučajno svom udruženju dale ime Naše zlatno doba. One kažu da je starost relativna kategorija. Važno je život živeti punim plućima. Tako se i ponašaju. Narodna biblioteka Dušan Matić već 3 godine zaredom organizuje druženje sa svojim najstarijim članovima. To je naša obaveza. Starost je lepša, družeći se uz knjigu, rekla je Ljiljana Đorđević, direktorka biblioteke. Ove godine nemamo priredbe kao što smo imali ranije, nemamo druženje sa učenicima osnovnih škola, ali smo zato rešili da imamo nove članove, da upišemo starije čitaoce koji bi volili da čitaju, a ne znaju, prosto da mogu besplatno da se učlane. Naravno, pozvali smo udruženje Zlatno doba, naše Zlatno doba, s kojima ćemo da pričamo i o nekoj produbljenoj saradnji u smislu saradnje na raznim projektima, tako da, eto, družit ćemo se malo sa njima. Skup u biblioteci bio je prilika i za učlanjivanje. Čitanje nam ulapšava život. Uz svakodnevne obaveze i aktivnosti, knjiga nam otkriva nove dimenzije života. Sa njom zaboravljamo na samoću, a vreme sporije prolazi, poručile su članice aktiva Naše zlatno doba. Možemo bar jednom mesečno da dođemo do biblioteke, da malo sa njima popričamo i da promenimo knjigu. Treba da svako da nađe svoje mesto i jednostavno da se bavi nečim lepim, nečim humanim i tako će mu život biti mnogo lepši. Da ne misli samo na sebe, nego i na druge. Mi smo sada u zadnje vreme odradili, bez obzira što je korona, odradili 2 dobro humanitarne akcije. Jedna je za fudbalski klub Sjenjskog Rudnika. Tamo smo učestvovali sa našim radovima i prodali smo 150 naših radova. Uzeli smo, dobili smo 15.000 dinara i to smo dali u Sjenjskom Rudniku, a sada trenutno organizujemo za fudbalski klub, podmladak fudbalskog kluba Jedinstvo iz Mijatovca. Njima smo isto spremili 150 lutrija, prodate su sve, znači i za njih ćemo isto da učestvujemo sa 15.000 dinara. To je za sad u našoj ovoj sad realizaciji posle korone. Miroslava Radojević, poznatija kao Švrća, živi u Švajcarskoj, ali je čest gost biblioteke i aktiva žena. Njene knjige rado su čitane u ženskom društvu, a zbog svoje popularnosti doživele su i po nekoliko izdanja. U biblioteci sam imala promociju moje prve knjige koja se zvala Naši dani. Drugo izdanje je Sanjam obale sreće naših dana. Druga knjiga je Samo sanjam obale sreće i vidimo se ujutru zajednička sa mojom ćerkom. Moja treća knjiga u prozi, ovo je poezija, je Uspavaj me nežno. To je jedna autobiografska knjiga o mom životu, o mom školovanju, o mom radu, 27 godina u Ćuprijskoj bolnici i još 20 godina u Švajcarskoj. Ćuprija više nije tunel iz koga ne može da se izađe. Ćuprija je sada jedna svetla tačka, jedna staza gde može da se hoda tamo i ovamo i mnogo sam ponosa na to. Zemaljski dan i tek ugovorio je u svom filmu koji se bavi starim osobama nedavno preminuli reditelj Goran Paskaljević. Narodna biblioteka Dušan Matić i aktiv žena Naše zlatno doba trudi se da ti dani ne prođu uzalud, da budu sadržajni i vredni.